Najbolji kuvar na svetu je glad i prazan stomak. Pozdrav svima, dobrodošli u današnji videoklip. Tema je kako početi raditi na sebi. Pre neko veče, odnosno svako veče, moja starija ćerkica me pita, uvek idemo, imamo istu rutinu. Kada kažem treba da opereš zube, ona kaže gladne. I onda pita me šta ima da jede, ja počnem njoj da nabravim. Imaš ovo, imaš ono, imaš to, to. I ona svaki put kaže ne, neću, zato što u suštini nije gladna. I onda ja njoj kažem da si ti glada, da ti ne bi birala, nego birala bilo šta ti dođe pod ruku. I to je zaista tako da je prazan stomak i glad najbolji kuvar. E sad, kakve to veze ima sa radom na sebi? Pre dosta godina, kada sam imao 21 godinu, mislim da je 2002. 2003. godine, ja sam gledao određenu emisiju i u toj emisiji ja sam počeo da slušam neke teme koje do tad nikad nisam čuo. Čuo sam o nekom Toni Puzaru koji je čovek u razvoju neki sistem učenja za brzo čitanje, za bolje pamćenje i ostale sisteme koje mogu pomoći ljudima da poboljšaju svoje sposobnosti učenja i da postižu bolje rezultate. I to bi je voditelj bio ubedljiv i to me zainteresovalo da ja kasnije u knjižari, kada sam naišao na tu knjigu, kupi knjigu Savršeno pamćenje i od tog momenta je nastala prekretnica u mom životu zato što sam ja tad otkrio sam da imam veliku glad i da mi je stomak prazan, a to je da sam otkrio da ima dosta stvari koje ne znam i da dosta stvari koje želim da postignem i za to ključno je da budem ja sposobniji, da imam više znanja i više veština. I jedna od stvari koju, zašto je početi važno raditi na sebi, jeste da odgovorite na to pitanje zašto. Kako možete to uraditi? Jedna od knjiga koje sam posle te knjige naišao jeste u vezi postavljanja ciljeva i jedna od stvari koju sam uradio jeste kako sam povećao tu svoju glad i zašto ja danas gladan za znanjem. A zašto sam ja jutro, recimo, slušao sat vremena neki podcast i sam čitao pola sata ujutru? Zato što bukvalno imao tu glad i žeđ za znanje, a to sam stvorio tako što sam prvi put, kada sam se susreo sa ovom tematikom, otkrio ciljeve. I ciljevi su neke stvari koje zaista mogu stvoriti tu glad, da možda veštačku u početku, ali kasnije će prestati prava. Tako što kad počnete da pišete ciljevi, da razmišljate o ciljevima, vama će početi da se stvara jedan veliki vakum u odnosu na koju trenutnu situaciju imate. I jedna od vežbi ili zadataka koju sam ja uradio tada jeste da sam isto na listu papira napisao 101 cilj koji želim da ostvarim u životu. Od mesta gde želim da putujem, od stvari koje želim da naučim, od materijalnih stvari koje želim da kupim, od iskustva koje želim da proživim i tako dalje. Ja sam pisao tu listu sat, dva, tri, ne znam koliko bi je trebalo vremena, ali definitivno nije se mogla pisati odjednom, nego prvih 10-20 ciljeva ide lako. Ali kasnije treba malo sesti i stvarno staviti na papir što zaista želite da postignete, budete i imate. A šta je ta lista prouzrokovala jeste da sam ja postao svestan da postoji veliki razmak između moje trenutne situacije koju sam tad imao i tih ciljeva koje želim da imam. Imao sam dve opcije. Imao sam opciju A, koju većina ljudi radi, koji počnu da razmišljaju o ciljevima, jer većina ljudi uopšte ne razmišlja o ciljevima i samo 10% ljudi u svetu je fokusirano na rast i da sebe usavršava. A opcija A jeste da kažete sebi, ma nema od ovoga ništa, vidi kako, u kojoj državi živim, vidi ljudi oko mene kako se muče za život. Ili opcija B, da samo pomislite šta ako bi ovo stvarno bilo moguće. I jedna stvar koju kad postavljate ciljeve jeste da sebe ne ograničavate sa tim novcem i vremenom. I najbolja stvar koju možete uraditi jeste da bez bilo kakvih ograničenja postavite sebi pitanje šta bi želeo da imam, da ostvarim, gde bi želeo da putujem ako novac i vreme ne bi bilo ograničenje. I onda pustite jednostavno o tome da razmišljate. I vidjet ćete kako budete stavljali list na papir, to će početi da vama budi veliko uzbuđenje, a počeći da vam budi tu glad, a da polako počnete nešto i da radite i da se više ne smirujete da doživljate i prolazite život prosječno, nego počnete zaista da koristite dane da neke od tih cilja zaista i ostvarite. Ja da nisam na primjer napisao cilj da želim da idem u New York, da posjetim New York, ja to ne bi ostvario. Da nisam napisao cilj da želim da imam svoju firmu, svoj biznis, ja to ne bi ostvario. I tako neke slične ciljeve. Važno je da vi budete toga svesni, da imate te ciljeve i kad počnete gladi, onda neće biti problem uopšte da počnete da radite na sebi.
I u suštini što treba samo da radite jeste da pratite taj neki svoj osjećaj i da kupite jednu knjigu, drugu knjigu, pogledate neki YouTube video na tu temu, postavljate pitanja, odlazite kod ljudi koji su to ostvarili da učite od njih i što je još važnije, da se ne zavisi samo na informacije, nego zaista da to i primenite i da ostvarite, dobijete neki feedback koji u većini slučajeva prvi put kad nešto uradite nikad to nije onako kako ste hteli, ali ako budete dovoljno uporni i budete to dovoljno puta ponavljali, vi ćete postati sve bolji i bolji. I zaista ključ kako da između te tačke A gde ste sad i tačke B, svih tih cilja koje želite da ostvarite, kako do njih dođete, jesu ta znanja i veštine kao što sam rekao. I jedini način kako da možete vi imati više znanja i veštine jeste da počnete da radite na sebi. Ja sa 21 godinom, kada sam prvi put došao u kontakt sa ovim informacijama i sa ovom opšte idejom da se ja mogu poboljšavati, pre toga je moj život bio takav da sam ustao u 9-10 sati, gledao sam televizor po 2, 3, 4, 5 sati dnevno, pratio sam utakmice, sve, igrao sam igrice po par sati dnevno, imao sam 10 kilograma više, uopšte nisam se obazirao na to da li je bitno ili nije bitno, mislio sam da je to tako jednostavno kako je i ne mogu tu ništa uraditi. I posle toga, kad sam počeo malo da se pitam, ako mi je jedna knjiga pomogla da lakše završim fakultet, da bolje učim, zašto bi ne bi knjiga pomogla recimo da imam bolji odnos sa porodicom, sa prijateljima, zašto bi ne bi naučio neke načine gdje su ljudi napisali knjige kako da imam uspješan biznis, kako da budem bolji komunikator, kako da bolje upravljam svojim novcem. I kada sam jednom počeo postaviti sva ta pitanja, polako su odgovori počeli da se pojavljaju ispred mene, da li u vidu knjiga, da li u vidu nekih seminara, a suštinska razlika je bila u tome što sam ja počeo drugačije da razmišljam i što sam počeo da postavljam drugačija pitanja. Postoji izreka, pitanja su odgovori, kako pitanje sebi postavite, takav ćete odgovor i dobiti. I jedna od stvari koju od danas možete početi da radite jeste da sedete, napišete 101 cilj i da polako počnete da budete gladni iz dana u dan i da sa znanjem, informacijama i veštinama tu glad zatvarate i polako da ostvarujete taj cilj jedan za drugim. I na kraju nije bitno uopšte koliko će trebati vremena, a vreme svakako prolazi, samo pitanje je da li ćete vi biti zadovoljni kad pogledate 5 godina unazad, da li ste proživjeli život kakav ste zaista hteli, koji vas ispunjava ili ste samo živjeli prosječno i za kratko dočela zadovoljstva. Nadam se da vam je ovaj video bio inspirativan. Ukoliko vam se sviđa, možete ga lajkovati, podeliti i ako imate pitanje, komentarisati. I do sljedećeg videoklipa, veliki pozdrav!